Dobrodošli u još jednu epizodu emisije VIP Link na Link TV-u. Moj današnji gost je Luka Karadžuleski, on je učenik trećeg razreda ITHS-a i pričat ćemo o obnovljivim izvorima energije i njihovom projektu. Luka, dobar dan i dobrodošao na našu televiziju. Dobar dan, hvala na pozivu. Ono što sam ja mogao da vidim pre neki dan kada ste imali prezentaciju ovog Zukija ovde, koga vidimo ovde kod nas, je bilo zaista interesantno. Vi ste pokrenuli taj projekat pre nekoliko meseci, ovo već je sad, jel to ova inovacija došla ovde i u naš studio? Da, mi smo u saradnji sa srednjom školom Nikola Tesla u Beogradu napravili projekat obnovljivih izvora energije. U suštini napravili smo naš projekat, oni su napravili svoj projekat i onda smo upoređivali rezultate i naučili nešto novo iz njihovog projekta, oni iz našeg. Konkretno ovo je pametan solarni panel koji je po našem nekom proračunu 30% bolji od klasičnog solarnog panela koji stoji pod uglom od recimo 45 stepeni, što je negde uobičajeno. Šta da znači kada kažeš da je 30% bolji? Pa 30% dobijamo više i 35% otprilike dobijamo više energije. Znači, mi sam što dobijamo više energije, dobijamo više i novca, ali ovo je sjajna ideja za unapređivanje starih solarnih ploča koje su već recimo 10 godina u upotrebi, ako želite da im date neki noviji život, jednostavno bolje da stavite neki automatizovani sistem koji će solarnu ploču pomerati kako se sunce kreće i tako ćete dobijati više solarne energije, ali naravno na taj način možemo manje solarnih ploča da kupimo, što znači jeftinije je i dobijemo više. Da. Reci mi, zašto Zuki? Zuki, da. Zuki se zove zato što je ovo ideja jednog nemačkog elektrotehničara. Njegova ideja našli smo je na internetu po forumima i želeli smo da je unapredimo malo, da dodamo nekog našeg stila i da probamo da napravimo recimo softver za njega koji će pratiti koliki je napon, koliko smo struje dobili, koji će računati koliko smo novca uštedili, koliko nam treba recimo na godinu dana, na 10 godina. Tako da neka updateovana ideja jednog zanimljivog projekta koji, nažalost, nije baš nešto preterano dobio veliku pažnju kod prosečnih korisnika, ali ne samo kod prosečnih korisnika, ovaj projekat može da se upotrebi i na velikim solarnim farmama. Da li vi planirate možda da ispromovišete ovo na neki način? Pošto, okej, ti si sad treći razred srednje škole, imaš iskustva, imaš znanja, interesuje te ovo, da li misliš da je ovo nešto što možeš da ponudiš nekom i da kaže, okej, vidi, ja imam nešto za tebe koje će ti omogućiti da mnogo više električne energije, 30% kao dobiješ, a uštediš na nečemu. Ste planirali tamo? Pa to može biti zanimljivo. Mislim da u Srbiji generalno ne postoje neka baš predispozicija za to, jer u Srbiji ne koristi ni pretjerano puno ljudi solarne panela i to zakonski nije još uvijek regulisano, tako da što da ne, meni se sviđa ta ideja da nekome pružimo. Naravno, mi ovo predstavljamo kao jedan otvoren projekat i svako ko žele da dobije recimo nacrt ove makete ili ko želi da nauči kako se to pravi, može da nam se javi. Mi možemo da mu pomognemo oko toga, ali potrebno je da neko želi da svoj solarni panel unapredi. Koristili smo dva servomotora koje su zapravo izgledaju kao da su jako slabi, ali mogu veliku težinu da pomeraju, mogu i veće solarne ploče od ovoga da pomeraju. U suštini ovo je samo neka mala maketa kako bi to trebalo da izgleda, tako da smo koristili Arduino koji je zapravo jedan mali mikrokontroler koji smo isprogramirali da u zavisnosti od toga da li na fotosenzorima ima svetlo ili ne, on zna da li ima napon ili ne, a ukoliko nema napon, on treba da okreće tu solarnu ploču. Tako da, ukoliko nema svetla dovoljno na solarnoj ploči, on će se okretati u krug dok ne nađe najjače svetlo. Kad nađe najjače svetlo, na njemu će se zadržati. Tako da je dovoljno pametan da u svakom trenutku zna gde je najjače svetlo, kao što vidite, iza nas se nalazi jedan reflektor, pa se on okrenuo ka tamo. Ukoliko bismo njega isključili, on bi tražio prvi sledeći izvor energije. Improvizovali smo, koristili smo i UTP kabel kao najjeftiniji mogući način da dođemo do nekih žica koje mogu da se iskoriste. Koristili smo dosta otpornika za napravljanje razlika u potencijalima. Koristili smo mali Arduino modul koji će nam reći tačno koliko struje smo dobili. I to je to u suštini. Nije pretrano skup projekat, svega nekoliko desetina dolara možda. Sve ukupno košta pravljanje od drveta da bi ispao što lakši i što jednostavniji za sečenje, za rad, pošto u škole nemamo baš
Sad, ono, toliko opcije, ne možemo sečemo baš, ne znam, metal ili čelik da bismo napravili nešto veliko, ali ovo možda napravi svako kod kuće. Dobro, koliko je bila podrška škole u svemu ovome? Jel imate podršku kada imate neku svoju ideju, jel vam dozvoljavaju da radite, jel vam daju neki budžet i to? Da, pa imamo projektni centar u školi u koji možemo da dođemo kad imamo neku ideju, sednemo sa profesorom ukoliko nam je potrebna pomoć. Postoji ta opcija da mi ako želimo neko novo znanje, neku novu ideju, nešto, da se konsultujemo, ali mi smo želeli s ovim projektom da sami sebi pokažemo koliko možemo i koliko znamo, tako da nismo tražili preterano pomoć jednog profesora uvezano za neki predmet. Već, ne znam, mene je zanimao programski jezik Python, ja sednem sa Petrom i gledam kako on to radi, pokupim nešto, ako mi nešto zanima, pitam ga i međusobno učimo ili koristimo internet. Na taj način smo unapredili svoje veštine traženja po internetu. Nije baš lako pronaći puno podataka o nečemu što nije popularno, što nije istraženo, ali to jeste zanimljivo da naučimo kako da tražimo. Super, mnogo ti hvala što si bio gost emisije VipLink. O ovom softverskom delu pričat ćemo u sljedećoj epizodi sa tvojim drugom sa kojim si radio zajedno ovo. Mnogo ti hvala, mnogo sreće ti želim, pa se vidimo neki drugi put. Važi. Važi, hvala vam puno na promociji našeg projekta. Hvala ti još jednom. Ovo je bio Luka Karadžuleski, učenik treće godine ITHS-a, vi ste gledali emisiju VipLink.